Dobar dan, dobrodošli na kanal Kurir televizije, emisija Divan Show. I kao i svake subote ili nedelje, zavisi kada nas gledate premijerno ili reprizno, ja sam vaš domaćin, moj ime je Ivan Gajić i nadam se da ste se udobno smestili, da ste spremni za dobrih, pa skoro dva sata kvalitetnog programa i sklanjanja brige u stranu. Na samom početku čuli smo pesmu Mama Mije i to ne bez razloga. Možda znate, možda ne, ali ovako javno i zvanično čestitam u grupi ABBA 50 godina postojanja. Malo li je? Ja otprilike želim da i mi imamo s ovom emisijom taj isti jubilej. Imamo prvih mesec dana, ostalo nam još samo 49 godine i 11 meseci. Ko zna, možda ćemo istrajati i uspeti u tome. A danas imam fenomenalne goste i ako bi se vratili malo na Mama Miju, reći vam posle ovog segmenta šta je toj grupi najviše falilo, ali kada je u pitanju film, pošto su snimili dva filma inspirisani ovom grupom. Malo da vam zagulica maštu i vraćamo se u studio. Ovo plastično voće? Nije, pravo. E, nema, to teže vari. Ja sam iz svojih premijera bežao kroz prozor. Zanimljivo. Lepo. Ali isti honorar i za ovoga. Pazi šta pričaš. Za Boga. Nema dovoljno hemije, onda nismo ono, nego smo prijatelji. A ovo mi je preopušteno. To je logično. Hehehe. Nismo živi, vi niste živi, bre. Šta pričaš to? Ne. Videli ste, ugledat ćete ko je sve sa mnom danas i verujem da vam je sad već otprilike jasno šta je to što je tim filmovima Mama Mia falilo. Pa falili su ovakvi glumci kakve ja danas na veliko zadovoljstvo imam u studiju, tako da ne dužimo više. Sa nama je danas sjajni Dragan Petrović Pele. Dobar dan. Dobar dan, dobro vi meni došli. Hvala vama na ovo sjajni. Hvala vam mnogo. Pa mogu sam ja i još, ali biste rekli, ovaj mali mi nešto laska, vidim da će već biti dosadna emisija, pa rekao ja da skratim. Pa ne, meni se sviđa kad mi ljudi laskaju. Slobodno, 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 nastavite u tom tonu. Pa ništa, onda ćemo mi da napravimo još neku najavu posle. Može, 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 može. Čuli ste, ne znam, malo čas kada sam rekao da filmovima Mama Mia falio je samo taj moment da se u njima pojavi i neko, na primjer, poput vas i onda vaših prijatelji i kolege, možda bi to bilo za nijansicu još bolje. To bi bio fenomenalna alternacija za, kako se zove ova plava pevačica, recimo? Agneta. E, za Agnetu bi bio, bolje bi to odigrao nje, ja baš tako mislim. Da, pa može. Ako bude bio treći deo, zašto da ne? Pa da, da, eto, nek me imaju u vidu. Sredit ću vam ja to, posle znam ljude, da. Ako nam je tu Pele, negde se podrazumeva i to ja jako volim i jako mi je drago zbog toga što je sa mnom, pored Peleta, takođe sjajni, ali malo više sjajan samo zato što je krupniji od mene pa sam ljubomoran, sjajni, Boda Ninković. Dobar. Da, dobro, ajde da kažem dobro i vi meni došli, pa mislim uvek si isto to kažem. O, bo, dobro vas našli, da. Ste dobro? Ja, izvanredno, izvanredno. Sa Peletom sređujem sad moment, je li želite da i vas ubacim u Mama Mia treći deo? Pa ja bih mogao da igram Pirsa Bronsona, ovaj, tu je partner, on je jurio ovaj, ovu Agnetu, pa eto. Može. Ne, ne, šali se, pa to je odlet. Nas dvojice smo, baš smo malo pripričali nešto, ovaj, živi svedoci, vi niste ove, živi, bili još kad su oni ove, počinjali. Ne, ne, nisu bili. Mi smo živi, vi niste živi, be. Šta pričaš to? Ne, oni nisu bili živi. Ođe ima voća. Mi smo oživeli kasnije. Jeste. Ovde su pale stvarno teške reči, ja se izvinjam. Da, da, da. Ovo plastično voće. Nije, pravo. E, nema, to teže varim, stvarno. Ne, plastično, pa ajde da uzmem. Da, ide mi s ovim plastičnim grođem, plastične banane, to savršeno varim. Pa, on je čovjek za 21. vek. O, pa da. Reciklira odmah. Ja recikliram to iz momenta. Ne znam da li ste čuli kada sam vas najavljivao i kada ste ulazili. Za vas smo odabrali, pošto uvijek imamo tu tepih muziku na početku sa kojom dočekujemo goste, kod vas smo pustili iz Boljeg života ono sjajnu muziku gde ste bili svi braći iz svih ex-ju republika. U kakvom sećanju vam ostaju, na primjer, kad čujete tu pesmu? Pa u lepom sećanju, moram da kažem. U lepom sećanju. To je bilo i lepo druženje i dobra serija, prva veća serija. Pa jeste. Prva veća serija u ondašnjoj Jugoslaviji, SFRJ. I mi smo bili vojnici, ali da, blisko nam je to vreme bilo. Danas kad to gledam,
jedno od 1289 repriznih termina te serije. Rado gledam, pravda kažem. Da vam kažem, ja rado gledam sve te reprize, iako znam sve replike, ali mi dalje lepo da gledam. Pa lepo je, zašto je prijatna atmosfera. Jest. Bije to neki drugi život. Drugačija je ambijent, drugačije su i drugačije vreme, mislim, i duh vremena. Sve je bilo drugačije. Da, sve je bilo drugačije. Ne samo što smo mi bili mlađi. U svetu, da, mislim na to, širi pojam. Prema tome, to je ono što je privlačno. Bodo, kada ste vi u pitanju, vas smo dočekali muzikom vašeg benda. Je li to neka... Pa dobro. Vjerojatno ste se fokusirali na moju maestralnu najavu, pa niste čuli koja je muzika iz kompozitora. Jeste, jeste. Ali dobro, to slušam stalno i na probama i ovo ono. Pa dobro, to je nešto što sam ja odlučio da radim malo kao hobi, a i prosto da u neku ruku zatvorim krug, jer sam počeo ja sa muzikom, sa bendom, pa sam preko toga ušao u ovo što je ispalo moj životni poziv. I sad na kraju, kad sam kao penzioner, to radim kao hobi prosto i uživam. To mi je ventil dobar. Je li to početak kada pričam o tome, to je bio onaj omladinski bend u Smederu, u našem tamo kraju. Rekao sam da neću ja se bavim lokal patriotizmom, ali moram malo da spomenu. Ne, nemojte, moj Smeder to lično pogađa. Stvarno. Jer on je iza kojine jagodine. Nije u redu sad, dva naprema jedan. Šta sad ja, o čemu ja da pričam? Nije, ne. Sad da jedem ove banane. Oni su iz naše kraja banane, da znate. Pa znam, zbog toga neću. Samo ti kažem, ja sam igrao pre nego što sam počeo da upisujem akademije. U Požarevcu. Koje bre akademije? Jednu akademiju bre. Pa znam, ali ja sam upisivo te akademije, razumeš? Pa jednu si upisivo. Pa to kažem. Videli ste da znate, pa ste hteli još jednom da svima pokažete da vi to znate. Nije, evo, to je usko vezano za ovo sa bendom. Kad sam upisao 77. godine, bili su tada Mima, Mira Karanović, Lep Ivković, bilo je Tik Arcić, nažalost, pokojni i sve to. Ja sam bio 7-8 dana sam bio na klasi, jer u to vreme sam već sa bendom radio vrlo aktivno. I dobro, ajde kao da vidim, ja vidim da tu ide kao u školi. A, B, V, G, sve polako. Radi se jedna vežba 7 dana, mislim, dok svi dođu na red. Rekao, ovo je malo, mnogo sporo. Imam ja neka važnija posla i otišao sam. I kad sam ta važnija posla završio, onda sam se posle 7 godina vratio. I sreo ovog divnog mladića. I od tada datira to prvo drugarstvo, pa onda prijateljstvo, pa kumstvo. Pa da, jeste, skoro 40 godina, da, tako. 40 godina, eto, za godinu dana je 40 godina. Ali mi smo zaista kumovi, ajde, kumovi, to je logično. Proisteklo iz tog druženja, iz tih svih godina, da. A mi za ovih 40 godina nismo imali nijedan gaf, nijedan nesporazum. Padnu tu i teške reči, mislim. Mislim, za nas teške reči, nisto psovke, nešto, vređanja, tako neka. Po neki put i tako dalje. To kad želite jedno drugog da uvredite kao nešto ili ne? Ne postoji ta šansa. Ne. Ma, to je nešto, teško je to objasniti, mislim. To je nešto naš. I za tih 40 godina, mislim, ja ne znam koliko ima tih slučajeva ovde kod nas. Nisu ljudi baš tako raspoloženi da se druže i da se... Mislim, ovde... To je u prirodi stvari, prosto tako. Sad ne možemo da... Jer je to ono što kažu da ta prijateljstva koja su nastala pre 10-20 godina, da to opstaje i dalje, a da u poslednje vreme kao da se ne prave nova, a da je možda za to kriva i ova tehnologija i drugačiji način života i da se nema vremena. Ja lično mislim da je kod nas u pitanju to što u našem odnosu ne postoji interes. Bravo. Mi nismo poslovni saradnici. Dakle, mi smo saradnici upravo to, bez sitno sobstveničkog interesa. I mi se družimo kad imamo vremena, kad možemo. I zato što nam je lepo. Uveče, jako često smo na videokolu, pričamo dugo. I nisu to neke važne teme, mislim. Stvari su najvažnije.
pa to su te, to su te sporedne, da. To su te sporedne stvari od kojih se život sastoji. Da. A nama je uvek to zanimljivo upravo u čemu pričaju te javne ličnosti. Ono ima one estrade, hvala Bogu, prijateljstva i pričat ćemo o tome. I kao, da li oni pričaju o istim stvarima o kojima mi, da kažem, koji nismo pevači, glumci, javne ličnosti, da li ih iste stvari interesuju, da li ih isti problemi muče, da li je sve to isto zapravo jeste? Pa ne, da vam kajem nešto. Sad ste opteretili to sa nekoliko puta ste pomenuli tu reč, izraz, taj javna ličnost. Ja ne znam šta to znači. Svi smo mi javna ličnost. Vi kad idete na ulicu, vi ste javna ličnost. Mislim. Javni ste. Jel da? Poznata široj masi. Pa da, pa dobro, eto to. Ajde, kažem tako, preciznije malo, kao ljudi vas prepoznaju. Mislim, neki vas i ne prepoznaju. Mislim, ja se ne osjećam tako, iskreno. Ja stvarno, mislim da i Boda. Nema taj neki osjećaj, niti da kao nosim ja teret i to predstavlja nešto. To od početka bilo tako. Sad ne znam, ne znam šta je sad u duhu ovog vremena najmodernije, mislim, šta nosi duh ovog vremena. Uspeo sam nešto da potam, ali nije mi do kraja sve kristalno. To je ona varijanta da vam prilaze na ulici da rade selfije sa vama, telefon. Dobro. To je okej, zašto? Ja moram priznam, evo, verujem da je to i kod Peleta slučaj. Ja nisam imao neki ekstremni slučaj da je neko... Ljudi su normalni i pitaju u 90% slučajeva, izvinite, da li... Redu je... Da, ne. Bilo je par, ono, kao gde oni misle da smo mi prosto neko koga oni posjeduju, pa bi oni želeli to odmah pa ne, da se reši. Pa ne, to kao ono, znaš, doživite kao plastično cveće, znaš, prosto kao ti si otporan na sve, osim na vatru. Pa ono, gde si burazero, pa te pukne te u leđa, ti kažeš, dobro, bre, znaš, on kaže, a iza toga ide, što si tužan? Da. Pa lupio si me, bre, ja imam, bre, toliko godina. Nije toliko često niti. Da. A tu se vraćamo na onaj deo gde sam je rekao javna ličnost zapravo poznati široj masi i onda verovatno ljudi imaju taj osjećaj da vas poznaju i čak možda i prisnije i gde si to što vi kažete i bez persiranja i bez nekog onako malo odstojanja da bude sve to. Ne, nije bitno persiranje. Mislim, persiranje nije bitno. To više nije ni moderno. Mislim, ko kome persira? Lepo je to. Mislim, ono kao kad persiraš nekoj zaista starijoj osobi iz poštovanja, jel da, i tako dalje. Ako je to, ovako da se napersi, napertu, meni to lično ništa ne znači. Ima situacija sad ovim kao mlađi glumci, znaju da budu fini, vaspitani i sve, i onda, evo da vas pitam nešto, i sad ako to radite, snim nešto, ili snimate, ili radite u pozorištu nešto. Aj to, ste, možda prođe 5-6 dana, ali ako smo već nešto radili, slikali ili... Kakvi zrko, stani, ove, šta ti je, reče, šta mi persiraš, već, ti normalan. Ti, brate, mi smo kolege sad i u redu. Ne, nemoguće je taj distanca među glumcima u glumi je nemoguće. Mislim, to onako, u prvom momentu možda prođe, ali vrlo brzo se to prevaziđe. A je li je dobro? Što nestaje ta distanca ili baš... Dobro je. Pa dobro je. To što moramo da radimo. To je ta vrsta posla, pa da. Kada su u pitanju, kažemo, mlađe kolege, ne znam koliko pratite gradske događaje, da li posećujete premijere, bilo da su u pitanju filmovi i pozorišta. Naše kolege su ispratile sve gradske događaje koje su bili u protekloj nedelji, pa da pogledamo da vidimo šta je vama bilo najzanimljivije od toga. Ajde vidimo ako smo bili tamo. Gledao sam, osjećao sam sigurno, super je film, tako da uživat će svi koji budu gledali, sigurno. Kako su upopile mlađe glumce u vašoj ekipi? Dobro, malo im je bila frka, valjda kao pa Munje je poznat film, šta ja znam, ali obrzo su ukapirali da to nije ništa strašno, da ne boli, tako, sve ok. Pa, ludilo je, svakako, sad smo već nekoliko dana pričali o ovome. Stvarno je čast velika, pored ovih ljudi, velikana, stojiš u kadru, stvarno je sjajno. Od prvog trenutka smo nekako igrali, bili zajedno i dobro smo se osetili. Sad će ova predstava samo da raste, ovo je samo baza i početak. Mislim da se prvi put dešava nešto ovako kod nas.
presrećni smo zbog toga, zato što upravo zbog ovoga što je Tamara rekla, tek ćemo osetiti predstavu i moći ćemo da igramo. Kada prosto igrate od četvrtka do nedelje, dosta će stvari leći i mislim da će ova predstava tek biti hit i da ćemo igrati ohoho. Bili smo na premijeri filma Munje, drugi deo, na premijeri predstave Laž, vaše, da kažemo, sve mlađe kolege. Kako vam izgleda ovo? Gde biste preotišli, na bilo koju premijeru predstave ili filma? Šta je vama srcu draže za gledanje i za opuštanje? Mislim, ako je generalno pitanje, generalno. Ja sam uvek, mislim da je bazični deo našeg posla pozorište i ja volim pozorište jer je živa komunikacija između publike i nas. Prvo tome to, ali dobro. Dobro, Munje su bile neverovatan hit i sve. Ja sad nisam imao prilike da pogledam, ali to je tek par dana. Biće prilike. Ja se nadam da samo nisu išli na produžetak zbog produžetka, već da imaju i da se bave nečim. To nema greške, to je takva postava i sve duhovito, lepo, tako da... A ova predstava, drago mi je, ja sam u tom pozorištu zadnjih 10 godina bio i doživio sam penziju. Ja sam doživio penziju, razumeš? Preživio si. Ne, pa nisam još. Ne, mislim penziju, nego preživio si da doživiš penziju. Jeste, tako je. I drago mi je, a posebno je drago što je tu Jelisaveta, naša drugarica... Odnašanje. Da bome. Naša drugarica koja je, posle dvoje dece, što je vrlo ispravna odluka, jer mislim da to mnogi greše što misle, pa ne mogu ja sad to zbog posla. Ne. Deca za posao uvek ima vremena. I vidim da se vratili, to je lepo. Veli, kad ste vi u pitanju pozorište, film? Ja generalno ne volim premijere i to znaju mlađe kolege. Ja sam i sa svojih premijera bežao kroz prozor. Mislim, sve sreće te nije bilo visoko, bilo je prizemlje pa sam mogao. Jedno, dva, tri puta sam bežao sa svojih premijera kroz prozor iz Beogradskog dramskog. Pošto sam ja u Beogradskom dramskom. Ja sam bio u Jugoslovenskom dramskom nepunih 14 godina, pa sam onda otišao na fakultet. Ali, mislim, uporedo sa fakultetom sam posle toga prešao, bio sam na ugovoru u Beogradskom dramskom 12 godina. I onda sa tih premijera sam, svojih premijera sam kroz prozor. Ja završim ono bučenje. Završite, poklonite se i doviđenja. Otvorim prozor i kroz prozor tapu auto i zbrišem. Zato što prosto ne volim gužve. Ja obično gledam ili pred premijeru ili neku reprizu. Meni je draže to da odem na miru, pogledam i da se nikome ne javim, samo se uvučem, da odgledam, da vidim to. Ja se radujem. Mnogi od njih su bili moji studenti. Ne da ih svojatam, mislim, ni da se hvalim, ali drago mi je kad ih vidim da su uspeli da urade nešto sa svojim životima, da su fenomenalni glumci i da žive od tog posla. Kada ste spomenuli studente, mi imamo jedno pitanje za vas. Nije standardno novinarsko pitanje, ali njih ste se sigurno naslušali i onoliko za sve ove godine. A sad će vas nešto vaš mladi kolega pitati. Ajde. Profesore, koje je vaše najdraže sećanje sa našom klasom? Najdraže sećanje samo sa vašom klasom. Najdraže sećanje sa vašom klasom. Izvini, a koje si ti klasa? Znam, Matija. Šalić. Najdraže sećanje sa njegovom klasom. Sva sećanja su mi draga sa tom klasom. Mi imamo različit ugao gledanja na stvari. Njih je 12, a ja sam sam. I oni kad graknu svi u glas nešto, postave neku tezu, ja postavim svoju, šta to je jedan glas protiv 12 glasa, to nije ništa. Tako da, ta klasa je imala peh jedan jedini semestar, 2019. godine zimski semestar, im je prošao normalno. Svi ovi ostali semestri do sada, do četvrte godine, su prošli u znaku ove pandemije. Jest, da. Tu je bilo i lockdowna i online-a, koji je nemoguć u glumi, ne možda radite, to je ex katedra, mi se gledamo ovako preko ekrana i da radimo vežbe, to je nemoguće, pa smo se snalazili kako su znali i umeli. Tako da oni
oni su zaista ostali uskraćeni za ovaj najvažniji deo studiranja, ono da prvu godinu istorije do kraja, druga godina, treća godina, ali potrudili smo se da što manje osete, ali nije da nisu osetili. A sada da vidimo kako ćete bodo vi proći sa pitanjem. Vaša koleginica u pitanju nije student. Da vidimo, mislim da je pitanje jako zanimljivo. Veliki pozdrav za bodo. Zdravo. Imam dva pitanja. Prvo je kada ćeš da gledaš film Munje opet, a drugo je koje piće najviše voliš. Ćao. Pa lepo, zanimljivo. Lepo. Kao da je čulo da niste gledali još. Ne, mene zanima ovo sa pićem. Na vezi. Šta je čula za piće? Da. Da. Što se tiče Munja, gledat ću vrlo skoro. Mm-hmm. Vrlo skoro, jer to će ići. Neće to, taj film će biti malo duže u bioskopu, hvala Bogu. A što se pića tiče, pa mislim nekako, ja nisam neko ko redovno koristi piće, ali volim ponekad da popijem lepu voćnu rakiju i vino. A od vina volim taj letnji šmek, odnosno roze sa malo obične vode Bevan de Sena. E, to mi prija i to je to. To je ono što kažu mi svi drugi kad pijemo, ako malo više popijemo, mi smo alkoholičari, a glumac kad popije, on je bohem. Znate da postoji kao to neko, mislim, u glumcima je sve dozvoljeno, oni su umetnici. Pa ne. Pa neko izmislio, ne bili se opravdu. Pa ja mislim da jeste, da. A to je bilo u ono vreme kad su glumci sedeli posle predstave, odlazili zajedno u neke kafane, bilo je tih kafana. Nažalost, mislim, ne nažalost zbog pića, nego nažalost zbog druženja, toga vrlo malo je. Dobro, drugo vreme, znaš. Svako vreme ima neki svoj duh koji ga obeleži. A nažalost nema više ni tih ni bojema, ni tog druženja, kao što nekada, ne znam, Pavle Vujsić, za one sve glumce koje spominju da su znali da što se prepričavaju razne. Da, ali drugačije je bilo vreme, drugačije se živio. Tempo života je bio drugačiji, sve je bilo sporije na tenane i tako, bilo je vremena za sve. Kada pričamo generalno o prijateljstvu, neki kažu da je malo i precenjena kategorija, da ga zapravo više nema, da se svodi na interes, što ste vi zapravo rekli da u vašem slučaju to nije. Naša draga koleginica Milica Stanimirović obrađivala ovu temu, pa ajde da nam ona pomogne da vidimo šta znamo još o prijateljstvu. Milice? Dobar dan, ajde ovako zvanično ovde da te dočekam, da te ljubim i jer smo spremni odmah za... Spremni smo za akciju. Šta si nam sjajno pripremila ove nedelje? Sjajno, šta sam pripremila? Pa istraživala sam malo prijateljstva na našoj javnoj sceni, ko se to druži, ko to laže da se druži, u stvari uopšte nisu privatno dobro. Mada sam ja obrađivala estradu. Zašto estradu? Zato što nekako estrada više priča. Glumci su ljudi koji čuvaju svoju privatnost, ne žele toliko da je izlože javnosti, jer već daju apsolutno sebe na filmovima, predstavama i tako dalje. Pa tako je u svojim ulogama. I kažu da su jako teški za saradnju, što moram se složiti, teški su za saradnju. Ali imamo dva svetla primjera u studiju. Ali sam gledala dva primjera, da, koji su fantastični. Primetila sam da se vi družite još od akademije, kada je to, mislim, bilo 12 veličanstvenih, tako su vas zvali, tako vas i u medijima i danas, kada se pišu ti tekstovi, predstavljaju kao 12 veličanstvenih. Kakva su prijateljstva tada bila? Družite i dalje, svi se družite zajedno, kako to sad? I su se putevi nekako razdvojili? Pa ne, razdvojili su se putevi, ali mi smo i dalje u kontaktu. Nemoguće je da sad svakodnevno ili bakar jednom nedeljno, to je ta grupa, da ostanemo u kontaktu baš onako kao tih dana kada je nastala ova fotografija. Kako ste tada funkcionisali? Vi sada znate, vi ste sada profesor, otprilike znate kako sada klase funkcionišu. Kako je tad bilo? Mi smo funkcionisali jako dobro. Bili smo vrlo bliski, u vrlo bliskim odnosima, kolegijalni, voleli smo se, svađali smo se normalno. Živjeli smo kao, to je bila jedna proširena porodica, zaista. Vrlo je teško danas to postići, ne zato što su ljudi loši ili nisu zainteresovani, nego prosto jednostavno nije im to najjasniji koncept.
Da li je u stvari to tajna tog uspeha, te najuspešnije klase? Što je sve nekako lego? Pa ne, bilo je i drugih uspeha, da sad ne... Ako ne, pa dobro, to je malo... Uspešni klas, ali ovaj, jeste to deo, ovaj, jeste to učinilo da imamo više šansi na ovom profesionalnom planu. Dakle, ta veza nas je učinila nekako zrelim. Generalno je da iako se vreme promenilo i danas neophodan taj neki što se kaže moderno hemija, odnosno ako se ljudi razumiju i sve, bez obzira na težinu zadatka i svega, može se očekivati dobar proizvod. Ako se, kao što se danas, nažalost, sve više bavimo ovim poslom birokratski, onako dođem na posao, završim pa idem, od toga nema baš nekog velikog posla. Tako da je užasno bitno da se ti odnosi. Tu ima zaista veliku zaslugu i naš profesor, pokojni Vlade Stojić, koji je znao da poštovi stvari, ali prosto se desi tako taj izbor. Ja sam upao u tu klasu, ja sam se vratio posle 7 godina, njih 11 je bilo izabrano. I ja sam im bučno ovako, oni su mislili prvo da sam asistent. Pa delovao si tako što sam. Delovao sam starije malo, da. Ali smo se zaista u roku od 2 dana kompletno našli i to je funkcionisalo. I što kaže Pele, jesmo se razdvojili zbog obaveza, zbog svega, ali kad se sretnemo, kao da smo juče pili kafu. Da, evo, ja, da se nadovežem na to. Dakle, ja, Miru Joković, moju dragu koleginicu, ona živi žena u Americi, mislim, u Los Angelesu. I sad, leto smo zajedno snimali. Dakle, to, ona se tako obradovala kad smo se sreli, ja, naravno. I to, dakle, mi smo samo nastavili tamo gde smo stali. Jel? Da. Dakle, nije potrebno da se viđamo, nije potrebno čak ni da se čujemo, recimo, godinu, dve, tri. Ali onaj trenutak kad se sretnemo, mi nastavljamo dalje, mislim, potpuno imamo o čemu da razgovaramo. Znate onaj fenomen kad ne vidite nekoga 20 godina, recimo, 10 godina, sretneće, bili ste bliski, jeli, i družili ste i intenzivno i tako dalje, i odjedan put sretneće, nemate o čemu da razgovarate, pa onaj trenutak neprijatnosti, mislim, kao što sad svi, on ćuti, ti ćutiš i sad, šta sad, jel da? Ovde toga nema. Ali to je ona priča, mislim da su bili ti zdravi temelji i što ste spomenuli i profesora, da vas i on usmeravao, a očigledno i da ste se prosto našli, osetili. Sad imamo prilike i da vidimo ko je sve bio u toj sjajnoj generaciji, Vesna Trivalić i... Darko Todorović, Jela, Nika Todorović, Bjela, Manda... Bjela, Duda Stojanović. Ovde fali Branka Pujić. Branka Pujić fali, Tanja Ona je bila odsutna, bila je odsutna. Eno je Mira tamo, evo. Da. Ona čuma gore je Duda, dobro. Da, Duda je gore. I, Mico, kad vidimo ovako ovo i prijateljstvo i sve to i uporedimo danas sa ovim? I uporedimo danas sa ovim. Pa, mene je u stvari zanimalo pre vas, imali smo još jednu stariju generaciju, a to su, na primjer, ajde, čuveni Paja i Jare. I svi znamo da su oni bili fantastičan dvojac i da smo ih svi obožavali i dalje ih obožavamo, da gledamo, sve to je okej. Ali onda smo saznali da oni u stvari privatno nikada nisu bili dobro. Čak nisu se ni podnosili. Kako su onda funkcionisali? Malo pre ste rekli da distanca u glumi nije dobra stvar. Kako je onda to funkcionisalo tako dobro? Ajde, ako imaš... Profesionalno. Profesionalno, ali... Su bili profesionalci, ali reći vam jedan detalj za koji sigurno znam. Paja je, kad je bila druga sezona, Paja nije hteo da radi, više mu je bilo dobro i rekao im je neku užasnu, za to vreme, neverovatnu cifru koju je tražio za ovo. Oni su se premišljali, pristali su i kad su pristali, onda je rekao, kaže, ali isti honorar i za ovoga. Pa to je sjajno. To što su oni nisu... Svaka čast. Da, ta priroda tog nepodnošenja, tako zvanog, to je upitno, znate. Da. To... Mislim, mi danas to uzimamo zdravo za gotovo. Oni se nisu podnosili. Tačka. Da. Pitanje je do koje mere, da li je to sasvim tačno, možda je ovome nešto zasmetalo, pa je došlo do ono kao gluvih, pokvarenih telefona, pa se prenosilo sa kolena na koleno, kao neki mit. Ali lepo zvuči taj mit, ako ćemo je realno.
kao zaverovali ili ne? Pa da, ne, nije to baš bilo tako. Mislim, i jedan i drugi su bili sjajni, neponovljivi, originalni. A jel ste imali vi situaciju sve ove godine da vam zapadne da li scena na filmu ili pozorište, apsolutno svejedno, baš neko koga da li niste dobri ili vam prosto vam ne odgovara njegova energija, bilo šta njegova, a onda kad se vi pojavite, mi vas gledamo i mislimo da je to neki fenomenalan odnos, najbolji mogući na svetu. Pa bilo je toga sigurno, mislim, bude. Ne može da kaže čovjek da nije bilo, mislim, ali to pređete, mislim, morate da nađete mehanizam nekako da se uklopite. Aha. Jer ne možete da radite u atmosferi koja nije radna, da. Kvalitetna radna atmosfera, znate. Zato što sve to što radite, ako radite sa velikom mukom, jel da? Ako radite u negativnoj atmosferi, pod tim pritiskom, to sve vidi na sceni. Bilo da se radi o pozorištu ili filmu. A priznaćete da je jako teško sačuvati to prijateljstvo u poslu, kada se bavite istom branšom? Pa ja kažem, ja sam rekao na početku. Nas dvojica se ne tretiramo kao glumci uopšte međusobno. Pa ne, bravo. Kao ljudi, prijatelji koji se razumeju sve, to pričamo mi i o glumi, ali to više kad ogovaramo druge. Kad kažemo, ljudi ogovaraju. Šalim se. Ne, ali kažem... To sad ne. To je... više ogovaraš, ja nikom ne kažem da si ogovaro. Samo ja sam saznao, ja sam skoro saznao šta si ti radio pre 7 godina. Pa dobro. Sad je idealna prilika da to raspravimo. Slobodno vi recite te stvari, mi ne slušamo i ne širimo dalje. Ja neću pisati, o tome obećao. Nije za javnost. Ne, bilo je, pa imamo dobro, ja mogu da kažem, ali neću. Pazi šta pričaš. Ne. To je osnova svega. Svodi se na interes. Mislim, u kom smislu ja mogu da ugrozim njega ili on da ugrozi mene? Ne postoji način. Ne postoji način. Pa jedino neka uloga, ako ali... Honorar, uloga, nešto kako? Toga. Nema, to ne postoji. Pa ne. Nema sujete? Nema. Sujeta je... ima je, nažalost, mnogo. Da se ne lažemo, mislim, rekli smo da ćemo biti iskreni, jel tako? Ne. Sujete generalno ima, ali... Sujete ima, kod nekih ljudi ne podnošio mnogo sujete. I to ne pomaže, to užasno odmaže. Dakle, mislim, znam da je to... Opet me pozdravio Thomas More, mislim, to utopijski. Čovjek mora da radi, naročito u ovom našem poslu, o bilo kojoj vrsti umetnosti da je reč. Mora da razgovara, da obavi jedan razgovor sa sobom i da nađe načina da preuzme kontrolu od ega. Da uzme kontrolu u svoje ruke, da on kontroliše svoj ego, a ne njegov ego kontroliše njega. To je propast. To je propast. Jer vi ne znate gde će taj... Vi, naravno, svako od nas ne ubiti ego. To je katastrofa. Jeste, stvar je kontrole, kao što kažete. Samo preuzimanje kontrole. Jer kad te ego vodi, on te vodi gde ga on hoće. A on je baš pitom i dobar saveznik. Da, kada je tema prijateljstva u pitanju, vrlo možemo da kažemo naširoko može da se priča o njoj, a mi smo još neke naše drage javne ličnosti pitali šta oni imaju da kažu na ovu temu. Mislim da neko mora da bude veoma siguran u sebe i ostvaren da bi mogao da ima prijateljstvo sa nekom drugom osobom koja je ostvarena. Ja veoma volim nečiji uspeh, volim da se radujem tuđem uspehu, volim da učestvujem u tuđem uspehu i iz toga izlačim samo neku motivaciju za mene. Znači, uopšte nema mesta ljubomori, tako da ja nemam stvarno sa tim problem. Ja mislim da nekako ljudi traže jedni druge po pitanju energije, po pitanju kvalitetne razmene. Danas je jako teško imati kvalitetnu, iskrenu razmenu. Jer su ljudi skloni u svojoj nesavršenosti i u svojoj površnosti da grade isto takva prijateljstva. Nemam ja toliko vremena da se bavim sa ljudima sa kojima nemam o čemu da pričam. Ljudi se biraju nekako po senzibilitetu, po svemu. Nema to veze da li neko iz posla ili nije. Za mene prijatelj neko koga dovodiš kući, koga poznaš, imam
poznanika s koje rado vidim i s kojima bi rado popila piće i to sve, ali sad kao da nekoga nazovem tu baš prijateljem, ne poznajemo se toliko da bih mogla nazivati prijateljem. Otprilike u ovih nekoliko izjava čuli smo onako šta je negde, kažemo, osnova tog prijateljstva. Znate koja je najjača ljudska potreba? Potreba za drugim čovjekom. Isti. Nema jače. To je jače od svega. I sad, ljudi, znači, kad nađete drugog čovjeka, vi ili se nađete u dobru, ili se nađete i onda počinje komunikacija, ili se pobijete sa njim, ili se grlite sa njim, ili se lepo slažete. Sve su to vidovi komunikacije, da. Mislim, ne postoji ideal. A sve počinje od toga da je najjača ljudska potreba za drugim čovjekom. Yes. Jer čovjek je stvoren da nađe čovjeka da ga čita i ovaj da čita njega. To je sve što mu treba. Jel da? Ovo sve ostalo je nadgradnja koja je potrebna ili nije potrebna. Sad ja sam ovo pojednostavio maksimalno, možda o tome da se priča, se filozofira. Yes. Onako malo, ali ne bih želao da opteretimo u vašu veselu emisiju s tim nekim... Da. Kada su te vesele stvari u pitanju, mi koji volimo onako malo i tračeve i kogde, s kim imamo neopisivu potrebu svake nedelje, Milica, da čitamo i tvoju kolumnu. Tako je, na Espresso portalu. Jeste. Tako je bilo i ovoga puta. Pisala sam i ovoga puta, nisam preskočila. Kao što sam rekla već, pisala sam o estradnim prijateljstvima, o ženama sa estrade koje se druže tolike godine. Tu imamo, na primjer, Gocu i Zlatu. I Vanesu. Tako je, imamo i Vanesu. Imamo i, na primjer, Mariju Kilibaru koja je voditeljka i Anđelku Prpić koja je glumica. I imamo, na primjer, jednu zanimljivu osobu, to je Jelena Krleuša koja se druži sa Draganom Mirković. Znači imamo dve krajnosti, a ova druga krajnost uvijek nekako brani tu prvu. Sa Draganom Mirković? Ne, a sa Draganom? Draganom. Nije sa Draganom. Razmišljamo o Anđi. Anđa je moja drugarica. Da. Ona je super. Da. Tako da sam pisala o tome i nekako su ta ženska prijateljstva uvijek nekako prisnija. One se pojavljuju često zajedno u emisijama, gostuju svuda. Sada imamo priliku da vidimo i dva velika prijatelja da sede zajedno u emisiji, što je fantastično. Obično muškarci to nekako izbjegavaju, više su žene to kao da se pojave kao drugarice. To nije ništa novo, uvijek je bilo tako. Jel da? Uvijek su ta ženska prijateljstva bila nekako čvršća, iskrenija, masovnija, a kad pukne... Da. Puca bruka, to je onda puca. Mnogo se čuje to, da. Čitamo i slušamo nedeljama i mesecima o tome kako je bilo, da. Tako je. I šta tu kažu, vidjet ćemo zapravo šta kažu, sad to traje, ali dokad vidjet ćemo. Tako je, traje, pa obično traje dok se ne desi neki skandal. To da ne ureknemo, ne daj Bože, za neku nedelju da pričaš o prekidima prijateljstva. Nećemo to. Mislim da se to neće desiti, ovo su već dugogodišnje prijateljstva. Dobro, onda da ne brinemo. Samo ako ti nešto tu ne umeš svoje prste pa ih posvađaš, ali dobro. Uglavnom, zanimalo me je kod glumaca, muško-ženska prijateljstva, kako to funkcioniš? Da li ima stvarno pravih muško-ženskih prijatelja? Verujete vi u muško-ženska prijateljstva? Kako ne? Kako ne? Zašto ne bih verovao? Mislim, to su gluposti kao nema... Ne znam ko je počeo tu priču. Tu davno slušam tu priču. Od malena slušam tu priču. E, jest. Znaš, kao nema tu prijateljstva. Ne može to, znaš, da... Može, zašto ne može? Pa i danas su ljudi podeljeni sa tim. Hemija za hemiju. Nema dovoljno hemije, onda nismo ono, nego smo prijatelji. Šta sad? Ne vidim problem. Da, složit ću se da ima baš puno tih zagovornika koji kažu da apsolutno ovo prijateljstvo između muškarca i žene ne može da bude iskreno. Pa ne, ne govorim ja o glupim i površnim ljudima, pazite. Govorim o ljudima koji razumeju stvari, mislim, kako funkcioniš ovaj svet, kako funkcioniš društvo. Nije to mnogo komplikovano. Dakle, govorim o tim ljudima koji imaju nešto, mislim, IQ, bar prosječan, da. Ko su vaše najbolje drugarice? Molim? Ko su vaše najbolje drugarice? Pa evo ima Anđa Prpić, Mandić, Anja Mandić. Zašto? Pa Mira Joković, pa Vesna Trivalić, pa ima ih onoliko, mislim, sad da ne nabravam. Ono što je lepo, recimo, u ovom našem prijateljstvu, mi sad kad bi počeli malo da bacamo one lastivne asocijacije, malo bi nas gledali čudno. Da, jesu. Ali u tim muško-ženskim to može da bude lepa igrica, onako fino.
i sve ostalo na i normalno. Ne, ne, malo sad čovjek malo prikoči, da, u ovim vremenima koje su takve kakve su, nemam ništa protiv, to su ta vremena, šta sad, ne, mi smo tu. I sad, hvala Bogu što smo tu i da prođe ova vremena, da dođu neka druga vremena, pa ono za 90 godina da razgovaramo opet. Jel? Yes. Da vam... To je ono što kažu, svako vreme nosi neko svoje breme. Pa sigurno, da. I sad, ne možeš ti danas, ako si ljubazan prema nekoj koleginici, bilo kojoj ženskoj osobi, da, možda dođeš u situaciju da ti neko kaže, vidi ga, ovo je mene muva. Ti samo ljubazan. Nemaš nikakvu... ovaj zadnju nameru, mislim, nekakvu skrimenu nameru. Jo, to u današnje vrijeme pogotovo morate da, mislim, ne vi, generalno svi da budu jako obazrivi, gde se završava to iskrenost, prijateljstvo, dobra namera, a gde prelazi možda u nešto što se govori uznemiravanje. Ne, samo ljubaznosti, recimo, ljubazan si, ništa ne radi specijalno, ne, bez dodira, bez nekih upadljivo gledaš, fiksiraš nekog pogledom i tako dalje. Samo si ljubazan, mislim. Da. Ne napadno, ništa napadno. Da. Čak iz toga možda izađe vrlo lako pogrešan zaključak. Mm-hmm. I onda ljudi, ja razumem, ljudi zaziru od toga, mislim. I onda šta je najjednostavnije? Najjednostavnije se skloniš i ideš tamo. Ili imati onu distancu sa početka emisije, neku distancu. Pa moraš, pa da, to kao malo prikočiš, pa kad malo osjetiš atmosferu, vidiš. Dok ne vidiš. Dokle može, posla, onda da. U redu, da. Mnogo mi je drago što sam bila ovde danas, zato što sam srećna, što sam vidjela da postoji jedno divno muško prijateljstvo koje je otvoreno, gde nema ono kao ne čujemo se, ne vidimo se, kad se sretnemo, sretnemo se, u stvari se privatno jako dobro znaju i druže i sve. I ja, malo pre sam i čula, čuju se svako veče video pozivom. Ti si sve slušala? To je divno, sve sam slušala, zato što ste baš zanimljivi. Zanimljivi. I učim lekcije, učim lekcije. I sad ćemo produbimo to naše prijateljstvo i saradnje. Još jednim zajedničkim projektom. Pričamo o tome, kaži, da. Kaži sad, dovrši, pa nemoj da ostanemo sad. Ajde, da. Mi smo radili taj savršeni kroj 2013. Eto, nekako nam ta trojka jeste uvek da, jeste. Kao početna ova pozicija. Ne, meni je 13 uvijek bio srećan broj. A, radili smo taj savršeni kroj koji smo odigrali 209 puta. Svuda i po inostranstvu i kod nas i to je super bilo. I rekli smo, dobro, malo smo se i mi bili zasitili i sve, pa smo to stali. A umeđu vremenu se pojavila jedna ideja i to smo realizovali i pre neki dan potpuno i što se nas tiče okončali. Snimili smo jedan muzički projekat koji se zove Jedan gram života. A priča je o dvojici neuspjelih kuvara koji sanjaju da budu pevači meksičkih melodija. Napravili smo nove meksičke pesme sa divnim tekstovima našeg drugara i oce Tišme. Mm. I sve to snimili i to će, aj sad da ne tvrdim, ali naša želja je da to izađe do kraja maja, da bi se na leto to malo i slušalo i tako, a na jesen da to dobije i scensko viđenje. Da. Vidjet ćemo još koju formu to tragamo, ali će biti to i na sceni, tako da eto. Oblik, scenski oblik. Scenski oblik, da. Pa onda ćemo vas mi pratiti na tim premijerama ili kako se to već nastupima, šta god. Bićete vrlo rado viđeni gosti. Samo sad... da vidimo šta će to da bude. Ne, prvo će izaći CD. CD, kažu, do kraja maja, da se to malo presluša, duhovito je, relaksirano potpuno. Mi od toga očekujemo, on treba i da kupi avion, on je baš teo da kupi avion. Treba nam, ostali smo bez para, pa nam treba malo. Ne, samo da pustimo nešto lepo, nešto što može da opusti narod i da eto bude povod da se nas dvojica ponovo družimo čak i na sceni zajedno. I to je čitava ideja, nikakve karijere mi više ne ganjamo. Pa šta još i da se ganja? Pa dobro. Ne, mi nismo pohlepni ni alavi na karijeru. Ali, na to. Nikad nismo ni bili. Jes, i napravili smo cenu, koliko to košta, a nismo još. Ha? Cenu. Pa cena je najvažnija stvar. Mi smo u tih godinova slušali. Sve se svodi na to. Mico, hvala ti puno što si bila i ovog vikenda sa nama. Mi se vidimo sledeće nedelje, ali ajde da te ja ne ispraćam da me ti ne bi shvatila pogrešno. Ali može? Neću, ajde. Ja samo živce da sredim. A ja brišiku. Šta?
Šta bre ove žene videli? Jao, svašta smo radili u pozorištu. I ne odajte utisak nestečnog mladića. Pa ja bi pre na Brenoviš. A, ja sam zaboravio tvoje sklonosti, izvini. A ja sa vama sad hoću da obradim jednu, pa mogu kažem, temicu. Neko kaže koga više volim, neko kaže ili ili, a mi smo vas stavili na slatke muke, pa biramo između nekih, neću reći javnih ličnosti, između nekih situacija, šta vam je srcu draže, bliže, a ima veze sa poslom, a možda je malo i privatno. Čekaj, kako ćemo sad? Ja strepim. Prvo imamo za Pele, za vas. Biramo po vašem mišljenju, koje su vam Olgine najomiljenije uloge? Onako, vama lično, gde ona bila najslađa, najzanimljivija, šta je najbolje uradila ili kako već? Vi sami odlučite koji su kriterijumi u pitanju. Imamo prvo bolji život i Zlatana je iz Selogori. Pa Mima, tu je bila mlađa, mislim. Šta, je šta me pitate to? Šta me pitate to? Da, pa Mima. Dobro, da vidimo koja uloga će sada Mimi izaći na crtu. Milijarda iz Vojne akademije. Pa nema, ma Mima, kakve milijarde. Jel se tu vodimo negde tim mlađa bila da, i to? Da, samo estetski moment mi je važno. Da. Ovo mi ništa ne važno. E, u ovom slučaju i tako. Da vidimo, treća je. Koja uloga? Kengurova mama. Kad dobro, prasne. Kengurova mama. Kengurova mama, ajde. Ajde, malo da promenimo, da zbunimo ljude. Da, da. Aha. I trebalo bi da imamo, čini mi se... Volim tu njenu strogoću, mislim. Aha. To je njeno pravo lice, ta strogost. Je li takva privatno? Čvrsta, stroga. Da. Ja sam bio totalno razuzdan. Aha. Vi znaš šta me napravi. I Mileva iz serije Radio Mileva. Pa, Kengurova mama. Ja bi se opet opredelio za Kengurovu mamu. Dobro, mislim da je onda Kengurova mama i pobedila. A generalno sad, ako ne računamo taj vizualni moment, koja vam je negde njena, da kažemo, najzanimljivija uloga? Ja uvek biram, ako mene pitate, a ne pitate mi ona, komedije. Ona je, To što ona snimila je ništa u odnosu na što radi u pozorištu. Velika glumica, pozorišna glumica u Narodnom pozorištu. I trebaju ljudi da odu da odgledaju Carstvo mraka i sve će im biti jasno. Bodo, kada ste vi u pitanju, i vas stavljamo na isto neke slatke muke, ali vi birate omiljene partnerke sa kojima ste igrali u nekim filmovima ili serijama. Ne mora da znači da su glavne uloge. Imamo, onako, napravili smo baš jedan lep miks tih glumica i uloga. Imamo prvo prilike Jelica Sretenović i Lepa Brena. Brenu smo konkretno uzeli, hajde da se volimo, treći deo. A Jelica Sretenović, vaša sestra iz Policajca sa Petlog Brna. Pa jeste, pa... Brena vas je istukla u filmu. Jeste, jeste. To sa Brenom je bilo... Bilo je zabavno, ne mogu da kažem, ali Jelica. Dobro, ali mogu ja sad da se ubacim? Mislim, ne, žao mi, bre. Ne, ja sam se zagradila. Mislim, draga mi je Jelica. Ali i Brena mi je draga, sa što ne mogu. Ko je rekao da meni Brena nije draga? Pa ja bi... Ali ovo mi je sestra. Pa dobro, ali mislim, ali Brena te tukla, što sam. Je pa da. Pa ja bi pre na Brenu išao. A, pa ti si... Da, da, ja sam zaboravio tvoje sklonosti, izvini. Opa, da, da. Nešto si pokvaren, bre, čovjek. Možda smo u neznanju sad. Sad ću tu majke da iznerviraju, uzeti banalu. Ali dozvoli me da bude u dilemi. Jelica. Teška srca, ali Jelica. Možemo tako da kažem? Apsolutno. Da. Da vidimo ko sad Jelici izlazi na Megdan. A, gospođa Živković, evo, Đilde i Rambo, sjajni, sreći ljudi. Pa ne znam teški šta da kažem. Jel jest? Teški mu, hoće ti pomoći? Jes, teški mu. Mogu ti pomoći? Pa dobro, ne mogu da kažem, Jelica je bila malo ranije, rada. Pa onda sad rada, evo, rada, sad i rada. Da te ne bi rada tukla, znaš. Da. Između ljubavi prema sestri i ljubavi prema partnerki pobedila je ta druga ljubav. Pa dobro, ipak je da. Ali sad čini mi se da imamo sličnu vrstu ljubavi kada je u pitanju ljubavi. Seka Sablić je Sekula. Koliko, pa gde ste našli za... Seka je starija, to je tačno. Mada ne izgleda mnogo starija. Meni zadatak bio mnogo lakši. Pa lakši, čovječ. Pa da. Vi šta god da ste rekli, žena se ne bi naljutila. Normalno. Šta?
Njega ste uvalili. E, dobro, malo mi je, stvarno mi je. Ja mislim, evo sekarada neka bude. Ajde. Eto. E, ali ostala je još jedna. Da vidimo. E, pa sad. E, to nam je bio cilj. Pa nema šta, pa veca, pa dobro. E, da ste znali da će ona biti na kraju, ne biste ovoliko morali da mozgate. Ne bi se mučili. Vidi, Vesna, ja sam je skoro vidio loše bogovi, dožao se Vesna. Ne ide. Ne, sredila se. Šta je? Dobro je. Dobro. Pa dobro, vratila se kući, bre, bila je dugo van kući. To prije ovaj vazduh kod nas, ovaj i naša hrana, da, i sve to, ovo organsko što... Da. Da. Tako da nam je Vesna Trivolić, da kažemo, pobedila, je li tako? Pa jeste, je li ovo skorašnja fotografija? Jeste, jeste. Pa jeste, prošla godina, rekao. Jeste se mladila, bre. Jeste, jeste. Imam gupire, ona. Ja ti kažem, bre. Pa se zatezala negde. A? A? Nije. Nije, a? Nije, nije. Nije, nije. Mislite da nije? Nije, nije. Nije. Nego mora da jede malo. A? Mora malo da jede. Pa nemoj da jede, bre, dobro izgledaš. Pa dobro izgleda. A sada smo odabrali te koji su po našoj mišlju možda bile najbolje ulogi ili najbolji ti partneri. A sada bih ja volio da se vratimo par, zapravo dve ili tri, možda čak četiri decenije unazad. Neka bude tri, ajde da ne otkrivamo godine. Imamo malu neku retrospektivu, pa da vidimo šta smo mi spremili za vas i kako vam to uspomene vraća. Šta je bilo šećeru? Aj, dobi ludak mi prosu i izgazio sebe. Nisam ja ni prosu ni izgazio. Nego ste mi vi polomili rebra sa tom korpetinom. Tužit ćemo vas za telesnu povredu i tražiti materijalnu i moralnu nadoknadu. Izvinite, a koje ste to rebro povredili? Ovde. Da ja znam koje ću da vam lomim ako još jedan put pipnete moju malu. Kome ćeš ti, špijuncino, rebra da polomiš, a? Čeo, Rambo 2, 3. A? O to, da. Skoro 30 godina, pre 30 godina. Da. I ozbiljna glumačka ekipa i ozbiljna imena. Pa jes, pa dobro, pa dobro. To je tesna kože, tu je Niđa. Jao, svašta smo radili u pozorištu. Kuku. Ali kada se ove situacije u pitanju, to nas uvek interesuje. Kad, obično kažemo glumac kaže nešto smešno ili da li postoje neke anegdote. Mislim da te dve stvari i vas često pitaju i traže neke anegdote. Da. Ili bilo? U ovoj situaciji. Nažalost, bile su ove one godine koje nisu bile baš i najsrećnije. I... Pa nisu, pa dobro. Pa ko pita sreću, nego bilo je, naravno da je bilo. To je. Mislim, i to vuče ceo taj serijal ove tesne kože, naravno, zavisi od Nikole i on je to vukao kao ono, parna lokomotiva. Pa svega i svačeg je bilo. Ali s njim bilo u pozorištu još i... Radili smo jednu predstavu koja se zove Punjene tikvice. I jao, gledao sam nekoliko puta tu. Ja. Iz publike. Da, i on je igrao velikog majstora koji balsamuje leševa. Sve očekujemo da glavni u Rusiji pred rat umre. A mi smo bili asistenti Dubravko Janović i ja. Njegovi vežbamo da kad dođe trenutak da balsamujemo velikog vođu. Čega je sve tu bilo? I onda je Bata, siroti Bata Paskaljević, igrao tog pokojnika, ležao je na odru kad smo ga radili sve živo i na samom kraju predstave mi to uradim uspešno. Niđa donese jednu šerpicu punu punjenih tikvica i stavi Bati na grudi i mi tu treba da jedemo. Na jedno je donao vrelu šerpu. Znači, Bata je... na prosceniju mu odmah do publike, ovo stavlja, hajde sad fino malo, i stavlja šerpu vrelu, Bata, što je bilo, kao, nešto dobro. Sljedeći put, pošto Dubravko i ja kao dogovarali da njega pređemo, on kada kaže, prijatno, mi pre njega kao jedemo. I ona spustio dva puta i treći put kao stavlja i kaže, i kao krene, mi jurnemo, on je stavio, ja mislim, pola kilograma najljuće mlevene paprike. Ja. I ono je bilo... Strašno. Svega je bilo. Svega i svačega. Yes. Pa, to ne mogu kažem da su slatke muke, ali lepo. I tu se ne ljutite jedne pa to su stvari koje pozorište. Eto, zato je između ostalog... Ne, zato da bi nekoga pekli ili, ili zaljučivali. Ali to su situacije koje... Pa to glumci rade. To glumci rade jedni drugima. Svega, svačeg je. To se završi
zapravo prijateljski. Da, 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 da. Ne, nema ljutiš, što bi rekla. Kako, pa nije to, nisam kako zlom nebro, ba tamo vam posao. Pele, kada ste vi u pitanju, i za vas se malo vraćamo nekih, opet, nije bitno, nekoliko godina, dok ste bili, eto, mladi kao i sada, i da vidimo samo koja je uloga u pitanju i da vidimo na šta asocira. Izvinjavam se, od srpskih ni vem ni jedno. Tebe, ljudi, ne mora budu uopšte srpska. Može crnogorska. Ne, počakajte, a to je isto. Što je isto? Džedor Mitor i Zlatibor mogu biti isto. A, izvinjavam se, ja ne kažem ništa, planinca. Znaš li ti, prosim, drug poručnik, šta si ti čuo od te njihove prdnjave? Ne vem, ja sam samo kuo kao. Kako kao? Slađao. Lebdečko je. Da. Lebdečko bio. Da. Ovo je bilo pre više od 30 godina. Da, tad je bilo i to ko je odakle, šta je, bilo je aktualno, zanimljivo. A kako je bilo na samom snimanju? Pa na snimanju je bilo zabavno, normalno. Nedavno, nema nedelju dana, video sam Marka Bačevića, dugo se nismo videli. Mislim, on se najmanje promenio. Malo su gojio, ali mislim... Najmanje se promenio. Da, najmanje se promenio i baš mi je drago. Mislim, srdačno viđenje je bilo. Mislim, on je sad upravnik Crnogorskog naroda pozdravstva. Pa dobro, lepo, napredo. Pa ne kažu za džabe 12 veličanstvenih. Tad ono, a ovo je sad... Ne, Marko Bačević nije bio sa nama na klasi. Ne, nego, hoću ja kažem, kad 12 veličanstvenih igraju sa drugim likovima, onda i ti likovi postanu veličanstveni. A to, kajem, to je ona priča sa početka. On se držao se nas i daleko je dogurao, mislim. Eto, to. Ali, nažalost, od cele te ekipe, jedan nije, da kažemo, među nama. I volim i da se tih glumaca imena sećamo svih dana. Ne ono, znate kako budu u medijima? Danas bi napunio toliko godina ili na današnji dan je preminuo. Samo se držimo tih nekih datuma, ali zapravo trebamo tih ljudi da se sećamo pa cele godine i da pričamo. Bili su deo naših života. Mi se stvarno, mi ne spadamo u tu grupu, mi se sećamo stalno. Pa ne, nije to. To je, ja ne volim da upotrebljam druge reči. Ja zaista uvek se trudim da kažem nije dostupan čovjek. Mislim, u ovoj dimenziji ga ne vidimo, ne srećemo, to je manjkavi smo. Ne možemo da... A sad, da li on vidi nas, ja verujem da nas vidi. Da li nas čuje, verujem da nas čuje. Pa neka shvati ko kako hoće, mislim. Tako. Ali ostalo je vrlo sveže sećanje. Mislim, nije baš ni do kraja istina da mi njega ne vidimo. Mi ga vidimo. Treba samo se setimo. Pa ako slažete, ja bih volio i sad mi malo da ga vidimo skupa. I to je 91. godina u Leskovcu. Pa ajde da ja ne prepričavam, da pogledamo o čemu se radi, pa ćemo da iskomentarišemo. Sunce malo. Kako se zoveš? Pićalović Sloboda. Kako? Pićalović Sloboda. Sloboda? Sloboda narodu, to je ono, jel? Da li si spremna može biti za jedno pitanje? Jesam. Hajde, mi će da te nanačemo, ona će da odgovori. Tiči ti sad. Da li si se može biti za ljubiška? Jesam. Hajde, molim se, jedan aplauz. Ko šećer? Eto, ko bi rekao? Da, to je 1991. godina i kako se neke stvari prosto nameste u životu. Pa to je. Da. A nama se sada namestila jedna sjajna igra, ja je najviše volim, pogotovo kada imamo u studiju prijatelje ili osobe koje se dobro poznaju. Ona se zove dezinformacija. Možda bude informacija i dezinformacija. Pa ja u pomoć pozivam ove lopatice ili kako god da se zovu. Jedna je za vas, jedna dodajte Peletu. Ping-pong možemo da... Pa možemo postati ping-pong. Ako vam se ne svidi pitanje, možete voditelja da gađate u glavu, ne znam kako gađate. Ne, ćemo da se gađamo, ne. Ali to je sve zbog zabavnog programa, ne mislim ja da vi mene lično hoćete da... Ja dobro gađam, da je da vas... Onda ne mora, što bi se rekao. Prvo, Bodo, vama postavljam pitanja. Vi tom palicom... Šta znači ovo, šta znači ovo? Ako je Smajlić, ovo što ću ja da potvrđam, znači da je tako. A ovo je ne. Tako, a Bodo, vi odgovarate. Pele je promenio nekoliko srednjih škola jer je bio vrlo nestašan. Ja treba da kažem? Da.
Ja kažem... Pa šta ste rekli? Jeste, jel? Da. Jel znate tu informaciju ili vam tako deluje nestašno? Ne znam, ali deluje mi tako. Deluje nestašno? Da, da. To pričam ja ovde sa kolegama i kažu, ma nema šanse Pele. Googlaj ponovo, to je vjerojatno neki drugi Pele u pitanju. I ne odajte utisak nestašnog mladića. Pa ne, nisam bio nestašan. Pa da, to je u stvari prava reč, nestašan. Nisam bio zločest, nego pa nestašan. Da. Nije vas držalo mesto. Nije me držalo mesto i nisam ja bio katastrofalan đak da ono bio lenj, nisam teo da učim i tako da. Nije to bilo u pitanju, nego ja dođem u jednu školu i tamo potučem se. Desi se neki haos, neke tuče su bile. Da? I onda odem iz te škole, odem u drugu školu. Ali odem još u drvno-prerađivačku školu, koja je poznata po u mirnom kraju, mirna škola. To u mom kraju je bilo. Da. I tu sam godinu dana bio tu, pa iz te škole, onda posle godinu dana odem u treću školu i tako. Mislim. Uglavnom završio sam srednju školu. Mislim. Hvala Bogu. Drugo, na predstavi groblja automobila je upoznao Olgu i tada je znao da je ona prava žena za sva vremena. To znate, informaciju, da, to je tako kao. Je, da, da, jest, jest. To je Arabalovo groblje automobila. Ovo je jedan dobar komad i to, ali nisam. Dobro, to sad legenda, urbana legenda. Aha. Znao sam da je ona prava žena. Ja svaku ženu... Onda je stvarno znao. Pa da. E, bi bili pa, zajedno da... Pa, da, bove, da. E, šalim se. Znaš, ne, bili bi, ali nema veze to, nego u to vreme to je bilo... Svaka žena je bila prava žena, mislim. Da, bove. Treće, nadimak je dobio igrajući ragbi. Boda misli da to nije tačno. Pa ne, pa ne, i da i ne, jer to je spojeno, to je priče su spojene. Aha. Zapravo, ja sam loše igrao fudbal, a u Partizanu sam trenirao ragbi. I onda su oni to... To je sad, mislim, sad ja niste nikada gnjavim sa tom... Znači, odgovor je ovo. Pa nešto između. Da, da. Meni najjednostavnije je bilo da kažem, eto, ja sam dobio taj nadivak zato što su me zezali i ja se izvinjavam, smem. Može, kako ne. Da. I onda su, pošto sam igrao loše fudbal, igrao sam uglavnom u odbrani, što je normalno, i onda su me kao zavitlavali, evo ga Pele, evo ga novi Pele. I po boji sam drugačiji i to im je bilo interesantno. Ali ima tu jedna druga priča. Znate vi šta znači Zuralo Pele? Ne. Ne, to je na romskom. Pa ne znam. E pa, raspite, pitajte, znate nekog, hvala Bogu, znate nekog brata Roma. Kako ne? Ja i znam onoliko, mislim. E, pitajte šta znači da ja ne... Ponovi samo da zapamtim. Zuralo Pele. Zuralo Pele. Jedna reč. Nije, to su dve reči. Aha. Zuralo Pele. Aha. I verovatno prevod nije baš za dnevni termin emisije ili? Ne, ne bi, pa nije. Aha, zato da pitamo. Da. I peta informacija ili dezinformacija glasi u slobodno vreme Pele voli da sluša bugarsku folk muziku. Bugarsku folk muziku? Taj melos to. Nije istina. Pa, ne voli. Ne znam, ne poznajem taj melos. Mislim, ja bih ga volao kad bih ga poznao. Znam onu jednu pesmu, onaj, kako se zove ono, što je bilo popularno letos. Vasko Žabata. Vasko Žabata. Je li vam se svidela pesma? Pa jeste. Znači, volite. Pa ne, ali to je, vi ste pitali za melos. Ja sam, kad sam čuo tu pesmu, rekao, šta je ovo, znaš, on zaraznana pesma, stvarno zaraznana. Da. Bugari kao, naravno, i Makedonci, samo da se površno ne shvati, ja to ne izjednačavam, nego prosto su bliski i imaju sličan, prvo što su muzikalni jedni, drugi fenomenalno, taj etno-bugarski, ne, oni su svetski poznate, čuvene, kad se kaže pevaju bugarke, to je haos. Jest, to je pravo. A kakvi su glumci? Da. Sad... Pele, vama postavljam pitanje vezano za Bodu. Kaže ovako, Boda je zimi održavao led na klizalištu u Smederevu tokom rasta. To se zna, verovatno. To je prijateljstvo. Pa ne znaju svi. A sad ovo, Boda smatra da je bolji muzičar od brata Ljubana. Jel smatra? Ne smatra. Tako je, ne smatra.
Volao bi, ja bi voleo, ali nema šanse. A da li znate... Ljuban je ozbiljan muzičar. A da li znate informaciju da je Boda bio u osnovnoj školi odličan matematičar i da je čak išao na republičko takmičenje iz tog predmeta? Znate poznate informacije? Da, pa to je logično. Ima matematičku inteligenciju. Koju ja nemam. Mislim, imam neku inteligenciju, ali nemam. Ne, imaš, nemoj. A? Pa znam da izračunamo kada odem u prodaju, kada me Olga pošalju u prodavnicu, ja znam da izračunam to, a to nije matematička inteligencija. I kako ste prošli na takmičenju, sve je bilo kako treba? Bok. Nećemo sad u sitnicama. Ma ne, jesam. Stvarno, ta osnovna škola, srednja škola je donala veliki preokret u mene. I onda sam ja menjao. Tako da imamo i tu zajedničkih stvari. Te srednje škole su bile... A ne, to je kod Strelčeva, znaš. Kod Strelčeva je to karakteristično. Mi volimo, mi smo nestalnog duha. Tako je. Imamo samo još jedno pitanje. Kaže, u slobodno vreme Boda voli da ide na jogu. Ne. Ne. Jogu... Ne, ja poštujem jogu, ali... I pozdravljamo je ovom. Da, znam ga lično i pijemo kafu. Znam jogu, ali da idem na jogu ne mogu. Prosto. Ne trebaju nam više te palice, ali ste mi dali sjajan šlagvort, strelčevi, horoskopski znaci i to. Koliko verujete generalno horoskop ili numerologiji ili bilo šta? Ne znam, ja mislim da koliko verujem. Evo, sad reću vam koliko verujem. Ja sam sad na uskršnjem postu. Ja svaki post postam. Ne hvalim se, nego kad ste me to pitali, mi to pada napred. Dakle, ovaj... Ostaje mogućnost, meni je sve moguće, mislim, da, sad ja sad verujem u horoskop. Okej je to, mislim, okej. Ali kad su neki bitni datumi, da li da potpišete neke bitne ugovore ili nešto, volite se konsult? A mislim, retrogan i Merkur, pa svi ga nešto prozivaju, da. Pa to je bez veze. Ne, ja. Ja mislim da ona osnova astrologije, odnosno taj datum rođenja i to verovatno ima ta konstelacija uticaja na to kakvi ste, možda i u karakteru malo. To stoji, to su radili davno. Stari narodi su imali... Sve njihove vođe su imale... Ne, ali mora se uradi natalni horoskop. Ako je, natalni sve horoskopi. A ovo danas, kad uzmete ovo da listate, pošto se lista preko telefona, vi imate 7 ponuđenih horoskopa za današnji datum. I ja nisam našao još da se dva bar približno u naznakama... poklapaju. To su dijametralne stvari. Prvo tome... Da, pa o tome pričamo. A inače, ove neke osnovne stvari, to stoji i ja verujem da taj neki uticaj tih talasa, tih svega utiče na... Ma tolike sile u vazduhu deluju na čoveka. Nismo svesni uopšte. Mislim sad da ne idemo u teoriju zavere. Nije to teorija zavere. Nije, naravno. Nego čovek, opet pričamo, to je stvar ili shvataš to ili ne shvataš to. Sad mi da ubeđujemo nekog u to, to je bez veze. Mi smo se potrudili pa smo konsultovali neke stručnjake koji za vas prosto smo uradili sa numerologom neku prognozu. Pa da vidimo ako je nešto bitno zanimljivo, da vi ne morate sami da googlate, da tražite ko je dobar, ko nije dobar. Mi smo to završili pa da vidimo. Mislim da je prvo za Peleta. Dobro, da, on je... Ti piši ako nešto ti za loto izađe. Da ne bude da ja to lokal patriotizam, pa prvo vi zato, nego prvo Pele. Osetio sam ja to, znaš, ja sam sad kao povlačen, znaš, to onaj, kako se to zvalo? Sjetit ću se posle. Ajde, čujemo šta kaže numerolog za Peleta.
On često radi na svoju štetu i čovek koji generalno ima jednu dobru, nežnu i toplu energiju. Čovek poput njega ne može biti loš, ali ja moram da napomenem da je više puta radio na svoju štetu, a na dobrobit možda svojih kolega, naravno kada je film gluma u pitanju, on ima talenta za ovo sve čime se zapravo bavi, ali moram i da napomenem da on ima i druge talente. Nije on čovek samo za glumu, on je neko ko ume lepo sigurno i da peva i da se slika i prosto taktilnost je tu nešto kod njega jako izražena. Ova godina je godina završetaka, godina kada bi on mogao čak imati neke nove projekte sa ljudima sa kojima je već sarađivao i zapravo akcent ću staviti kada je zdravlje u pitanju da vodi malo računa sa zglobovima, kostima, kičmom. Ovo je godina malo rizična za to, ali isto tako može biti malo problema sa nervima. Ne mislim da će da odlepi, nego jednostavno neke povrede nerava da vodi malo računa. Jedna dobra godina da završi sve ono što je loše bilo, neki međuljudski odnosi, možda neki emotivni odnosi, što da ne, ili ako je u braku, da tu negde malo prikoči ove godine. Generalno, sledeća 2024. je izvanredna za neke nove početke. Dosta toga smo čuli, čini mi se. E, pa sve tačno. Sve tačno. A je li vas iznadilo nešto ili možda da... Ne, nije. Sve tačno. Ovo ide da radite često na svoju štetu. Je li se svesni toga kad radite? Da. Pa znate koliko sam ja projekata propustio zbog... Ne, ne želim se. Ja sam to radio svesno. Zbog studenta. Znači, odbio sam poslove zato što nisam prosto merim stvari i onda fali mi ovamo... Ne fali mi, recimo, da propustim skroz. Fali mi, recimo, evo sad, leto sam izgubio film jedan zbog dva dana. Zbog dva dana. Ovi nisu hteli da mi izađu u susret, ta filmska ekipa, dva dana. Samo da mi pomere dva dana. A ja nisam mogao da ostavim... Dva dana studente, ta dva dana su mi bili važni za... Završni, da. Završni za studente. Nisam mogao to da pomerim. Dakle, mislim, to je samo jedan primer. Da, jasno. To traje unazad, znate koliko. Ja da sam neko... Mislim, dobro, sad da ne pričam ja sad. Ali to je takav posao. Ili pristanete, opredelite se, prosto. Opredelite se za jedno i onda radite to kako treba. Znate. Ili se opredelite za drugo, pa onda to, ne znam, bolje prođete finansijski, mislim. Da, pa uvek čini mi se da većemo to, da li ćemo nešto isključivo kvalitet ili ćemo malo tamo i gde ima više para, pošto ne ide uvek to skupa. Ja sam se opredelio za ovo, neka bude na moju štetu, ali mi to znači nešto u životu, mi znači mi ovo drugo. I sad, vagajući te dve stvari, došao sam do toga da mi ovo više znači. Pa dobro, lepo je. Sami ste odabrali i verovatno nekada... Pa sam sam odabrao i ne želim se, zaista se ne želim. Boda, hajde da čujemo prognozu i za vas. Uzbuđenje raste. Ovo je godina kada bi zaista moglo da se otvori neko novo polje za posao, za karijeru, možda čak i neke nove muzičke karijere bi ovde mogle da se započnu. Ili nešto staro, recimo neki saradnici iz muzičkog sveta sa kojima je već sarađivao ove godine, može zaista opet da dođe do takvih saradnje i da to bude uspešno. Puno nekih putovanja, mogućnost da se ide i preko, naravno. Ali ono što moram za njega da kažem, on je jedan pravi muškarac, borben, stamen, ali isto tako, veliki šarmer. Ja verujem da žene lude za njim i da su ludele i dok je bio mlađe i tako dalje, ali ova godina vraća mogućnosti na neke stare priče, na nešto što je možda bilo prije 20-30 godina, tako da Bodo, nemojte se iznenaditi. Ali, što moram da napomenem, ova godina je jako dobra za financije, neke stare naplate ili nešto što možda čekate, a još nije stiglo na naplatu. Eto, prilike da to krene negde već od juna, jula meseca. A druga stvar koja je jako važna, vodite računa sa krvnim pritiskom, kardiovaskularnim sistemom. Ova godina malo daje probleme i sa
probamo. Bilo bi dobro malo da vodite računa šta jedete, nije to ništa tako strašno, to vam je predisponirano za ovu godinu. I tamo negde oktobar mesec, sam kraj, ajde tako da kažemo, ove numerološke godine, može dati malo problema sa, da kažemo, močnom bešikom ili tim nekim problemima, upalni neki proces i tome slično. Jedna dobra godina i godina koja će vas mnogo čemu naučiti. U brdo informacije nekih. Ta, e sad ti rekao ja? Da. Ali da se krenu na vreme. A, moraš pritisak ovo ono. Ne, ali dobro. Ali ovo, šarman, žena. To... Šarman šejk. Ja samo živce da sredim. A ja bez šejku. Sve je tačno. Ne. Ovo, kod vas ima malo više, čini mi se, tih nekih zdravstvenih... Možda to nisu problemi, možda samo... Ne, pa dobro. To... Stvari koje mogu da budu upozorenje neka. Sa hranom. To. Sad moram da kažem da se malo sluša, mislim. Ja nisam video, ja se izvinjam, kako se zove... Goca Dragišić. Zapamtiću. Sjajno. Mm-hmm. Sjajno. Ne, odlično. Veliki pozdrav za Gocu Dragišić. Ali ovo što je rekli da ste šarmer i zavodnik... Jeste, ja se pitam stalno šta brave žene vide na njemu. Kad ono? Ja, pa ne, misli, sad mi je jasnije, misli, to je viša sila. Šta. To mu je zapisano, kako se to zove, u rodnom kodu. A eto. To im tako hteli, ne, to vam je što vam je. A sad idemo na jedan slatki izazov, mi smo to nazvali magičnom kutijom. Tamo ćemo da imamo i izazove i neke predmete, pa da vidimo kako se snalazite u tome. Može? Može. Konačno su mi dali, evo vidiš. Kako ste to ljudi? Plaši ste da imamo promoša i ne dima. Meni maš tako izgleda, znaš. A u profesiju li u biti šta? Nikako. E, pađi sad, to je svuja tu. Pađi. E, mogu da učim? Ajde. Ko pobedi, taj vodi na večeru. Ja jedno čekam da vidim. I stigli smo, kao što rekao, do magične kutije. Neke istraživanja pokazuju da vam je ovo jedan od omiljenijih delova emisije gde svoje drage goste stavljam na slatke muke. Pa, žao mi je lokal patriotizam, neko mora da probije led. Bodo, zamolio bih vas da dođete do mene u ovaj video našeg rado. Studija. Ajde, ovako ćemo. Pa da. I ovo je vaša pozicija. Vaše fioke su prva, druga i treća. Dobro. U prvoj fioci i drugoj se nalaze neki predmeti da vidimo da li vas i nas asocijiraju na iste stvari, a tiču se vašeg života. Možete slobodno da izvučete. Gufi. Pluton. Ha? Pluton. To je šilja. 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 A ovo je mali... Štrumfić. Štrumfić. Ali u čudnoj boji nekoj. Jeste. To nam je asocijacija na šta, kada ste vi u pitanju? Po, radio sam šilju, odnosno sinhronizovao ga ne znam koliko puta, da. To je super. No, ja šilju inače volim. Klipam sam onako kakav je, nespretan, ali super. Duhovit. A ovo sam radio, ovo lepo, mislim, ja... Veliki štrumf, čini mi se. Da, veliki štrumf je bio, da. Lepo. Jel volite generalno crtaće? Poradio sam dosta i volim. To je onako lep povod za igru. Možete se pustiti, naravno mora da se poštuju neke ono osnovne zanatske stvari, ali daje mašti na volju onoliko. Dobro. Ovo je lepo. Pa jeste, vraćaju detinjstvo, rekao bih. Jeste i ja vraćam detinjstvo. Jeste. Fioka broj 2 nije detinjstvo, nego je ova godina, čini mi se. Jes, pa dobro. Gospodin car Konstantin. Jeste. Asocijacija na? Pa, asocijacija na komediju na tri sprata. Meni je asocijacija na jednu super saradnju. Bila odlična ekipa i sve. A ovo, to je odluka ljudi koji su to gledali, njima se dopalo. Meni se rad na tom filmu mnogo dopao. I posebno zadnjih 20 minuta filma gde sam morao da gnjurem i sve, to je bilo... Jer volim izazov, ali to je to, dobro, lepo. E, dobro, onda vas u fioci broj 3 čeka izazov, pošto volite izazove. Ali ništa, ne boli baš onako slatko. Konačno su mi dali, evo vidiš.
Ima unutra, da. Često znaju emisije da budu plave koverte, ali gosti znaju onako malo da se štrecnu, pa... Televizijski esej, još to je... Samoća, Levita, 1998. Da li možete... Jel sećate? Pa sećam se li... Da bi gledalci bili u toku 98. godine, vi ste učestvovali u televizijskom eseju još tvoje ruže mirišu sa... Znam, ali ne mogu da se setim ničega, stvarno. Ali evo, Šilju sam izimitirao, evo, mogu, ne znam koga još, evo, to piše ovde. Da, jeste. Ili neki... Žao mi je što... Ne, znam ovo, sećam se i to je bilo super i drago mi je. Ali, radio sam ja par takvih stvari koje su onako kao malo van opsega, kako me najšire publika zna i meni to drago isto. Osim, super. Ok, to bi bilo to. Nadam se da nije bilo strašno, niti je bolo sve bilo kako treba. Pele, neću da virim. Ne, ja se nadam pozitivnoj diskriminaciji, to se tako zove. Mislim, to u odnosu... Ti ćeš sad da vidiš. Sad ćeš da vidiš. Ispade mi ovo. Istina, to što ste rekli, istina sad. Da će se pro mene, znaš, da me... To je moderno danas, i juče je bila moderna ta, kako se zove, pozitivna diskriminacija. To da ti visi pozadio ovo. Pa ne, stavit ću zadnji džep, nije važno. Evo ja ću ovdje da budem. A tu ćete da gledati, vaša fioka je četvrta. Četvrta, ova. Pazi. Pazi. Jel mogu da učim? Ajde. Ja, vidiš se, ovo, kamioni je. Da. Na šta asocira? Ja znam jednu priču, pa da vidimo da li će... Da, ja vozim kamione, vozim šlepere, imam dozvolu, mogu da pokažem, ako ne verujete. Imam dozvolu za šleper. Verujem, da, dobro. Da, kamion s prikolicom, vozim sve što ima točkove. Ako mi daju. Da. Točkove. Kamion. A, jel postoji neka priča iz detinjstva koje nisu ovakvi kamioni, nego su sa mlekom, koji prevoze mleko? Jel ima neka priča iz detinjstva? E, da, ima. To je ona priča, da, pa znam na šta mislite. Možda to ovaj kamion tako? Nije. To je suviše veliki ovaj kamion. Dakle, kamion koji prevozi mleko, pritrčao sam i fora je bila što je bliži kamion, što je bliži meni koji pritrčam, to sam ja veći pobednik. Sve dok me Ćale nije zaustavio. I objasnio ko je pobednik. Da, objasnio mi ko je pobednik. Mislim, i dobro da sam to nastavio da radim, ne bismo danas razgovarali. To su one vaspitne koje su dozvoljene. Koje su, pa ne dozvoljene, nego su bile neophodne. Neophodne, tako je. Nema druge. Mogu da vratim? Da, vidimo šta je u sledećoj. I rizikujući da budemo osuđeni danas, mislim, i danas su još neophodnije te vaspitne. Cipele! Radio sam u prodavnici obuće. Jeste. Ovo su, čekaj da vidim šta je ovo. Nije bitan taj... Ne, nije. To smo našli ovde nekada. Da, ne. Ova cipela je kvalitetna, ali ne dovoljno kvalitetna. E, to sam htio da vas pitam. Jel se danas generalno prave nekvalitetnije stvari, pa samim tim i obuće u odnosu na ranije? Većinski da. Ne, ali ima kvalitetno. Ne, ali ko što sačuje Bože. Ko što sačuje Bože. Ako hoćete kvalitetnu cipelu, zaista kvalitetnu cipelu, sad ja, mislim, nema ja pare za to, ali mora to je 1000 evra. Ozbiljno. Treba 1000 evra za cipelu. 700 do 1000 evra. Ja sam, kako se zove, to je... Ima onaj američki brend. Ali zabranjeno je brendiranje, molim? Da, to ne smemo da govorimo. Trebalo je da idete u Zagreb početkom 80-ih da nabavite kod njega cipele. Ne, bilo je, gledao sam sad, ja gledam to, često gledam te sajtove sa cipelama i našao sam odlične, da ne govorimo koji je brend, američki brend, imaju cipele, meni se mnogo sviđaju i gledat ću da nabavim jedne, 2500 dolara. Nisu cipele, duboke su onako, ali fenomenalne su. A šta rade one za 2500 dolara? Same se obuvaju ili...? Taj brend počinje sa Nik. Na, dobro. Znate... Dakle, ime košta. Pa mislim, te cipele polovne koštaju po 600-700 dolara. Polovne, mislim, second hand. Da. Ja ću uzeti dva para. Dva para, ali... Ja skupio pare za jedan par. Ne, ali ja ću dva para da uzmem, ali u proizvodnji jedne veće zemlje, istog modela. Ne, uzmi dve različite cipele, imaš, znaš, levu i desnu. I da vidimo vaš izazov. E, pazi sad, to je struja tu. Mislim da trebalo bi da... Jeste. Isto bela koverta na radost.
Ja, radost, belo, da bome, čekaj, idemo šta kaže. Da li ste vi normalni? Ne, ajde pročitamo. Ben treba da drži koncert, kad te raspadate, a Bodu steglo grlo, pa moraš da pevaš ili vraćaš. Kako bi to zvučilo? Ili kako bi izgledala ta situacija? Boda ne može da pusti glas uopšte. Pa... Ovako, hiljade ljudi stoje, čekaju ovacije. Ja bi ga izvukao. Ja bi... Samo mora bi da, da ima tamo verovatno... Ima sve. Da, sve ima. Reči, pesme. Sve. Ja bi pevao, kako znam i umem, ono, glumačko pevanje. Pa sad publika... Nije to glumačko pevanje, on sad voli to malo glumačko. Ti si pravi kum i prijatelj. Tako, mogu da vratim? Da. Je bre, što, zašto? Pravi kum i prijatelj, sad on... Čućete u ostalom uskoro, ajde, neću on, da... On mi sad kao diže cenu, ja pojma nemam sa pevanje. Stvarno pevam ono što... Mislim, ja imam sluha, ali ovo je da pevam, to su te različite stvari. Vi i ja imamo apsolutno isti problem, da vam kažem. Apsolutni sluh imam, ja sam violinu svirao. Ja sam igrao folklor. E, pa i... To, ali nas nešto glas ne služi. Ne, ali to nema veze s pevanjem. Boje glas. Pevanje, pa ne, pevanje... Ne. I drugo, Dragane, nemoj tebe, pošto si profesor, da te ja učim, da. Pevanje se vežba. I to se ide i praksom sve... Pa naravno da se vežba. Jer ti da nemaš sluha, to je druga stvar. Ali pošto imaš izuzetno dobar sluh, sve može se uraditi. Hvala vam što smo evo, odradili ove zadatke. Super. Sviđa vam se. Oblačiš? Ako je ormar tu, tu su i neke silne kombinacije, ali pošto je poznato da ja nemam pojma da ih slažem u pomoć, kao što znate, svake nedelje već sad, po tradiciji dolazi pomoć i stručnjak za ovu rubriku, a to je, kao što se već navikli, naša draga, lepa Marija Vitez. Marija, dobar dan, bravo, dobro Ivane. Ti meni došla. Vidi, džentlmena. Džentlmen, vidi. A može ovo da se, jel sme ovo u dnevni program da ide? Pa može. Pa ne znam, meni je lepo, ali ne znam šta kaže. Pa vidi, televiziju treba ispoštovati, jel' tako? Mi jurimo šer. Ja jurimo. Privatno nosim trenerke i patike, ali mislim da je ovo za emisiju u bilo koje doba dana. Da. E, sasvim ovako, okay. E, samo da, ja sam te vidio, ali ovako, da prosto ljudi uživaju u ovoj lepoti. Ovo pokriveno taman koliko treba, vidi se koliko treba. Sad kada je ovaj naš ormar u pitanju, okej, ovo prvo, to mogu da iskombinujem, ovo drugo, samo leđa, molim te. Ali ovo treće što smo ovde ostavili, to sam ja sakrio da me gosti ne bi pitali šta i kako se nosi, pošto ja ne znam šta je, mislim, šta je ovo. Haljina. Korset haljinica, da. Dobro. E, pošto me... Pitaš protekle dve emisije, je li to must have? Jeste. Jeste must have. Dobro, must have. Dobro, ovo se nosi. I ovo nosim uz šta? Uz cipele. Eventualno sako preko, ne mora ni sako. Jako lepo ističe figuru. Hvala. Dobro. Pokriveno, apsolutno, onoliko koliko treba. Noga može ovako gledala, koja, može, to može, dobro. A malo je tvrdo, ne znam koliko može noga, jako je neudobna, to je jedina mana. Dobro. Moje već standardno pitanje, druga emisija za redom, jer se nosi vešu za ovo? Da, može. I ne mora. I ovo mogu da nose samo, da kažemo, one koje se razumiju, koje su smele. A da tako vidimo je. Naše drage dame sa javne scene, kako se one u protekloj nedelji obukle, da li to odgovara, da li ne. Jelena Đoković, supruga Novaka Đokovića i Sofija Milošević. Sofija Milošević, odlično. Mantil je fenomenalan, naočare, meni se ovde sve dopada, nemam jednu zamerku. Jelena, ovako treba inače da se oblači. Ovo je stil koji njoj odgovara, izgleda kao, baš kao dama. I sve mi je super, i ove cipele, i torba koja je uklopljena, razbila je sa ovim sakom, odlično. Jedino šta meni užasno kod Jelene smeta, inače, njena frizura. Frizura. Tačno, samo nisam hteo pre tebe da izletim, ali to je to, dobro je, napredujem. Da vidimo ko nam je sledeći. Je li savete o rašanjem posle premijere predstave? Dopada mi se haljina. Nije mi najsrećnija kombinacija, samo zbog obuće. Beži ili bela obuća uz ovo nikakvu crna čizma. Pa možda i ali, žena okay. Išla varijanta crno sigurica, ali očigledno da nije uvek najsrećnije rešenje. Beži ili belo, mislim da bi bilo mnogo bolje, ali okej. Okay. A neki kajš, neki nakit, jel bi dobro došlo? Pa ja ne volim na ovaj model haljina. Dobro, probao sam da ti sumešam u posao. Dobro, dobro. Ja volim te ravnije malo forme, inače. Da vidimo dalje koga imamo. Znaš kako, dopada mi se. Nada Šargin je u pitanju. Da, jest.
Dopada mi se... Ja inače volim, što bi Nada Macura rekla, to slojevito oblačenje. Slojevito, pa nego. E šta meni sad ovde bode oči, ovaj korset koji je u crnoj boji? Opet crna greška, bože, bože. Meni se ne dopada. Dobro. Nekako mi je pojelo cijelu ovu priču. Da je ispod bela otkupčana košuljica, odlično. Ili eventualno neki korset u beloj boji pa sa nekim motivčićima, crticama crnim ili nekim zanimljivim printom, a da bela košulja na ovo bi bila odlična. A možda je Nada htela ovdje da upari crne cipele i crn korset? Jel bi odskakalo da su samo crne cipele, a bela košulja, jel ne bi? Pa bi. Bi. Pa bi. Opet onda ide neka nju od sandala i torba. Dobro, imamo još dragih dama. E, Sanja Kužet. Viđamo ju onim zanimljivim toaletama. Ovo je neko, recimo, opušteni izdanje. Pa ovo mi je preopušteno izdanje. Ne znam koja je ovo prilika bila. Premijera predstave? Nikako. Farmerke, nikako. Plitke, mrzim plitke farmerke. Ja ne znam da li samo ja imam toliku averziju kada je to u pitanju. To mi se ne dopada. Ne dopada mi se boja džinsa koja je iskombinovana uz ovu boju košulje. Razumem da je htela da razbije sa ovom plavom celu priču, ali je odabrala dve totalno neutralne boje, ovu sivu i crnu, i razbila je sa dve nijanse plave. Nikako. Na ovo opet neki beli ili krem sako, totalno drugačija priča, totalno drugi odabir obuće, naravno, onda. I onda bi mogle da prođu i ove farmerke, i torba, i košulja. Ili da je, naravno, bela košulja, beli sako, pa da samo sa torbom razbija, ili džins u plavoj boji. Znači, onda imamo više tih ili da. Mogla, ali ovo nije najsrećenije. Ništa mi se ovde ne dopada, iskreno. Plaši se da imamo promašaj nedelje. I da vidimo poslednje za kraj, Dragan Bjelogrlić, i u pozadini vidimo njegovu suprugu Maju, koja inače ne voli da se eksponira, pa zato i nemamo ruku pod ruku sa Bjelom. E pa sad, na početku sam rekla da televiziju, medije treba ispoštovati. Dobro. Ona je okej obučena. Jeste, slojevito, crno-belo, super. Za kafu sa drugaricom. Aha, dobro. Ipak je to bila verovatno neka premijera nekog filma, pretpostavljam, neki malo bitniji događaj. Mogla ovo da bude i haljina, mogo je da bude i neki dobar sako ili neko dobro delo ako voli casual fazon. Kažem ti, ja privatno trenerke nosim, ali ne ide mi prosto. Ovo ipak događaj, očekuju se medije, a bijela kako je obučen? Sako dobar, majica dobra, farmerke nikako. Farmerke... Dobar džins u nekoj svetljivoj boji bi totalno promenila utisak i izgledalo bi mnogo bolje. Nije promašaj, samo bih ja to promenila farmerke. Sako, odgovarajuća veličina, nešto čudno se kopča ili to tako se sad nosi? Ja mislim da mu odgovarajuća veličina je to takav model. Dobro. Ne znam zašto ga je zakopčao, ali dobro. Pa, ko će ga znati sad to? Kao pitaćemo ga kad bude bio u našoj emisiji. Mnogo toga smo naučili, čini mi se, danas. Bar ja jesam, ali se me tako zbunila s onim momentom. Ili, to ću ja kad se bude emisija emitovala da sedim kući i da hvatam beleške šta je ili gde. Pa zato što je sve pogrešno, sve ponosob nije loše, ali da je sve totalno drugačije kombinovano. Dobro, nadam se da su gledalci malo brže od mene skapirali neke stvari, jer postoji mogućnost da se nađu u ovoj rubrici pa da ne budu baš promašaj nedelje ne ide. Tebi se zahvaljujemo što si bila i ove nedelje sa nama i družimo se i sledeće nedelje. Vidimo se. Naša draga koleginica Maša Kosi, zapravo moja, stavila je vašeg kolegu na neke slatke muke, pa ajde zajedno da pogledamo o čemu se radi. Ja jedva čekam da vidim. Pa da vidimo o kakvim je mukama reči, da li je bolelo. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Sa nama se danas nalazi glumac Ivan Zapaćanski, koga ste gledali u mnogim serijama, ali i u pozorišnim predstavama. Međutim, izazov nas je odveo čak do streljane, a hajde da vidimo ko bolje puca, Ivan ili ja. Ivan, jesi ti već pucao do sada? Pa imao sam priliku, ali nikad ovde, nikad u Partizanu. Pazi, ja nikad nisam imala priliku ni ovde, niti bilo gde. I jedva čekam, to mi je baš dugo bila želja, ali s obzirom na to da se ti već pucao, stvarno ne znam što da očekujem. Thank you.
vam čestitam na pobedi. Svaka čast. Slučajno se desilo. Slučajno se desilo. Da, slučajno imam malo više iskustva, ali siguran sam da se vratimo ovde ponovo u nekom trenutku. A vratit ćemo se da će se to obrnuti. Pa reci mi, koliko ima sličnosti i razlike kada snimaš neke scene u seriji i filmu, a sa realnošću ovim sada na filmu što smo radili? Pa za početak ovde imamo antifon, imamo naočare, imamo sve moguće uslove da to bude bezbedno, a tamo se čovjek mora navići na to da je to glasno, da je nešto što prosto nije naše, nije nam toliko blisko. Ali ima razlike, dešavalo se i da neka puška opali blizu mene, pa da me dva dana boli uvo, boli glava i tako dalje. Ali dobro, sve to prođe. Koliko bi od svojih prijatelja ili kolega izazvao da dođe ovde da se boriš sa njim u pucanju? Evo, sad bih vrlo rado pozvao mog dragog prijatelja i kolegu sa klasa Ivana Marića da ovde vidimo ko će biti bolji. Ivane, hvala ti puno što si bio deo našeg izazova. Nadam se da si uživao. Hvala tebi što si me pozvala. Uživao sam od prvog do poslednjeg trenutka zaista. I hvala ti što si me podsjetila na to koliko je lepo i često vrijeme. Ja te zovem na revanš, ti mene zoveš kada budeš išao sa svojim dragim prijateljem, s tim što revanš ovoga puta, kad se budemo takmičili, ko pobedi, taj vodi na večeru. Mislim da je to skroz okej. Skroz okej. Dobro se pokazali i moja koleginica i vaš kolega. O, Maša, Jorakom... Ne, ja nisam sumnjao, meni Maša tako izgleda, znaš. Ozbiljno, nisam sumnjao da ona... A u profesionalnu ubicu, šta? Ne, da barata, brate, ide u streljanu, mislim. Ne, super, odlučno. Dobro, i vaš kolega super pokazao... Ivanko je super, kako nije? Kako vi volite da se rekreirate? Je li je to ta neka streljana ili neki drugi sport? Pa nije streljana. Mislim da to... Imam ja jednog prijatelja koji je instruktor pucanja, bivši policajac u penzije, inače Branimir, ako mogu da ga pozdravim, moj dobar, jako dobar prijatelj. Apsolutno. Da, i ovaj... I on me stalno nagovara, ajmo, idemo, znaš, i tako, ali ja nešto, ajde, tiću. Ali ja više volim da hodam, da trčim i tako se rekreiram. Mislim, hodanje je jako važno, čovjek nije stvoren za sedenje, nego za hodanje. Bodo, vi? Ja bi trebalo više da hodam, ali sedim, dosta sedim i u kući, a sedim i za volanom, pošto zaista prelazim. Sve, tako da to nije dobro. Bližimo se polako kraju druženja u ovoj emisiji. A o druženju, kraju? Kraju druženja u ovoj emisiji, daleko bilo druženja generalno. Mi smo za sam kraj ostavili neke pesme pa da vidimo da li imaju neku asocijaciju konkretno na nas. Bodo, mi smo nešto odabrali, a da vidimo da li nas asocira na iste stvari. Dobro, hajde. Da imamo da li je orkestar spreman. A stada radi! Šta ima? Samo ovo nije original? Da, ovo je obrada nekada. Obrada, da. Johnny, Štulić. Ja sam inače služio u vojsku. Bio sam nešto malo u Somboru, pa onda u Zagrebu na aerodromu. I to je period 80-81. Znači, kad je bilo... To vreme, glavno vreme, ne samo Azre, nego i svih novotalasnih stvari, tako da me odmah asocira. Mlađi sam jedno 40 godina. Po čemu vi pamtite vojsko? Vojsko, Kičevo, znate da je Kičevo? Čuo, Makedonija. Ma nije, Kičevo je, ide pruga iz Skoplja do Kičeva i nema više pruge, mislim. Nisu imali više ovih... Šina, da. Po čemu bi pamtio? Najlepše mesto na tom mestu je bila kasarna. E, a da vidimo ova pesma sad koju budemo čuli, kakve uspomene budi? Ima veze malo sa nekom vojskom. Pa jedna pesma.
Na šta nas asocira? Ona lepa sela, šta? Aha. Na to me asocira, mislim. Da. Maestralna scena gde vi sedite u kamionu i vozač pušta ovu pesmu. To je pesma za tu situaciju. Da. A vozač je producent, jedan od producenta. Da. Kažu da je pogotovo snimanje tog filma po svemu bilo drugačije od, kažemo, normalnih snimanja. Prvo i mesto gde se snimalo, i vreme, i sve je bilo. Da, pa jeste, jeste. To je bilo vreme, nevreme, mislim, uslovi, neuslovi. Da. To nije bilo baš vreme za snimanje filma i nije bilo jednostavno. I tu su, dakle, producenti u to vreme i Koja i Dragan učinili jedan mali podvig. Mislim, naravno nisu oni sami uz podršku mnogih ljudi. Mislim, mnogi ljudi su tu bili uključeni. Da ih ne pominjem sad, ne znam da li je to lepo da se, sad, da se širi ta priča. Ali vrlo, vrlo specifičan film sniman u specifičnim uslovima na vrlo specifičnim lokacijama. I da je bilo sreće, videli bismo vas zajedno u tom filmu, ali pa nije se dalo, što bi se rekao. Pa dobro, ba nije to. Pa da, to, ja nikad nisam, nima, recimo, nikad nisam došao do... Nikad nismo razgovarali o tome šta se desilo, zašto ti nisi prihvatio. Ja to nisam ni znao, pravo vam kažem. Nismo onda ni razgovarali o tome, nego to bilo sve na brzinu. Ja sam pričao o tome više puta. Dakle, ja sam pozvan kao, ajde, nemoj, nemoš to da odbiješ, nemoš da odbiješ. Dobro, ako neću da odbijem, bre, prihvatam, ajde, sve će biti u redu. Ali snijemo prekosutra. Okej, idemo. Ne znam ni šta treba da snijam, ništa. E, tako, tako. Ali jedna od tih legendi je bilo upravo to, Boda je trebalo da glumi, ali... Baš često i na portalima. Ne, uvek idu to priče. Jeste. Igrao je one koje treba da igra. Aha. To je to. Ali ovako zanimljivije, onda svi kliknu da vide zašto Boda nije igrao, znaš? A to kad me pitaju, žalite za nečim, za čim da žalim, nema šta da žalim. Ono što sam uradio, to je trebalo da uradim. Trebalo je, tako je. Ovo što nisam uradio. Pa to je priča, prvi dan sam razmišljao o tome, kad već govorim o tome šta sam uradio, šta je trebalo da uradim, pa nisam uradio šta je trebalo da uradim. Mislim, čemu služi ta priča? Ja mogu sad ispričati jednu priču, ali neću da ispričam. Mislim, zato što je glupo, jer ja značajna, juče, danas, sutra, to sve značajne tačke u našem životu. Vrlo značajne, tu su sadržaji neki koji vrede. Mislim, ovo što prošlost je jako značajna i nije tačno kao... To je prošlost, ne možeš ti da popraviš, naravno ne možeš da popraviš. Normalno. Ono nije bez značaja. Ono od ogromnog značaja za ovo što živimo danas, ali... ima uticaja na ono što će biti sutra. Kako ne? Ona stvar. Dakle, tako da ja sad mogu da ispričam priču, neću naravno, ali mogu da ispričam priču gde sam napravio kardinalnu grešku na početku karijere. Ko me zvao za film, a ja sam onda merio između pozorišta, ne znam ono, i nisam bio dovoljno pametan i napravio sam sebi ogromnu štetu. Ogromnu štetu, ne finansijsku, nego... taj korak, propustio sam nešto što se ne propušta. Odbio sam nešto što se ne odbija. Ima već sa filmom, jel? Sa filmom ima. Sa filmom. Jednim filmom koji nije izašao. Da ne pričam dalje. Nikad nije izašao. Ali prosto često se setim rad sa tim rediteljem. Bi danas bio, mislim, u čitavoj karijeri bi bio vrlo dragocen. Vrlo bi drago sam bio poznanstvo sa tim rediteljem i sve što se dešavalo vezano za taj projekat bi mi bilo dragoceno, ali ja u tom trenutku nisam bio dovoljno pametan da donesem pametnu odluku. Ili znate kako ono kažu, ko zna zašto je to dobro, obično to nema taj moment zašto je to dobro. Ne želim, ja vam ne govorim kao kuknjavu i kao žalopojku, kao da žali. Ne želim, naravno ne želim, nema nikakvog smisla žaliti, jel da, čovjek ide dalje. Evo, kažem, mislim, nadovezujem se na ovo što je Boda rekao. Ako počnemo tako, mislim, svako ima neku priču, mislim. Ali hoćete za kraj da nam otkrijete šta znači, ono, kako ste rekli, zuralopele? Zuralopele? Kolegi ovako, pitaju me kao reći znači, šta, Google... Znači, evo, reću, ali evo, bip, ja reću bip. Aha. Jako mu bip.
kako druga, jake mošnice, mislim. Znači. Aha, a Pele... Jaka znači... m***a, brate, aj sad mi sam se pogledamo, jaka m***a, eto, pa sad. A Pele znači to drugo m***a? Da. Zuralo Pele, da, tako? Da. Pa dobro, lepo. Da, sad drugačije gleda. Pele znači m***a. Pa to. E, to. Ja to drugačije gledam. E, niko ne bi rekao, ja ne bi ljudi rekli, pa, da, ali da, to je to. Niko ne bi rekao. Zuralo Pele. Da, super. Mi smo stigli do kraja današnjeg druženja. Ja moram i ovako zvanično da vam se zahvalim što ste bili moji gosti. Nadam se da, mi je bilo, da vam je bilo bar upola prijatno kao meni sa vama danas. Meni je bilo jako, jako prijatno, zanimljivo i mislim, nadam se da niste zažalili što ste nas zvali. Nije vam žao što ste nas dvojicu zvali. Tamam posle. Mi smo trudili. Pa vidi, ovako sedimo to, ko ne bude, to še seče. Šta si seče? Pa, može, da. Jednog ostavim za jednu emisiju, drugu. Pa da volim. Da, pa pošto sam ja omašio sve teme. Evo, vidi, evo sad vidi. Evo, stavite njega, ne vram. Ja mogu se snađem, nije vaš. Bodo, vas ću kad mi bude zafalilo, ipak smo mi lokal patriotizam, pa vi nećete se pustiti, ali može. Dobre, ljudi, bre. I mene može na epizod, znaš, ovako. Čekaj, bre, držite se, bre, pozitivne diskriminacije malo. Ne znam šta to znači, ali držite se malo toga, bre, nemojte. Pa i mi imamo, i mi Romi imamo dušu, bre. I političke korektnosti. Pa jeste, mora budete politički korektni. Kakvi ste to ljudi? Da. Bili smo na nivou u svakom smislu. Mislim i politički i na sve moguće načine, rekao bi se. Pa da, mi nismo ljudi od prevrata, sukoba, tako, ostrašćeni. Mi smo lagani. Mm-hmm. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam. Hvala puno i vama što ste nas gledali. Nadam se da ste uživali i da smo vam opravdali poverenje koje ste nam ukazali. Vidimo se ponovo za nedelju dana, osim te uz naš program. Prijetno i doviđenja.